Zovem se Donatello i kao jedna kornjača od nauke ja volim da istražujem stvari. Ali nikada nisam ni pomislio da će moje istraživanje čudnih kristala koje smo našli u jazbini probuditi stvorenje iz podzemlja i odvesti nas da istražujemo duboko ispod zemlje. Niti da će nas odvesti u napuštenu genetsku laboratoriju gde su rađene strašne stvari u ime sekača. Postoje nekoliko stvari sa kojima čovjek nikada nije imao nameru da se upliće. To je jedna rečenica u filmu sa čudovištima koju ne želiš da čuješ. Pošto sam kornjača od nauke, nikada ne bi ni pomislili da verujem u čudovišta. Ali grešite. Smrtno grešite. Mislim da govorim u ime svih nas kada kažem Zoinks! E, dosta je bilo. Okej, vi momci sredite onu trojicu sa leve strane. Pa samo su ih trojica. Jedan za svakog od vas, a ja ću biti sa strane. Meni kažeš. Upravo si me nazvao čudakom, zar ne? Ja nisam čudak. Ja sam ekscentrik. Raf misli da sam čudak. Samo si preosjetljiv. Preosjetljiv? Ako išta mrzim, to je kada mi kažu da sam preosjetljiv. Čudovišta pokvareni gadovi, ali momci, ne držimo se naših principa. Bacimo se na posao! Nećete odvesti ni jednog od nas. Ne želimo nikoga da odvedemo. Zašto ste nas napali? Znaš, Majki, čini mi se da oni misle da smo mi neko drugi. O, čoveče, pa to je baš divno. Mi iskačemo iz naših oklopa i izgleda da bijemo tuđu bitku. Onda predlažem da se gubimo odavde. Da pobegnemo, to nije u našem stilu. Nazovi to taktičkim povlačenjem. Idemo! Odlazimo! Taktičko povlačenje! To već mogu da preživim! Zapečaćeno je! Uvijek!
neko da odgovori? Momci, sve je u redu. Ko ste vi? Nismo oni koji ti misliš da smo. Onda zašto nosite ovo? Čekajte malo. Našli smo ove kristale u pećini u kojoj živimo. To je cela istina. Da, i šta se vas tiče u svakom slučaju? Ti kristali su simbol najvećeg zla. Zašto ste došli ovamo? Zato što je jedan od vaših ljudoždera njuškao po našoj kući tražeći nevolje. Tako da smo došli da... Samo tražimo neke odgovore, to je sve. Ja sam Leonardo, a ovo su moje braća. Rafael, Donatello i Michelangelo. Dovedeni smo u vaše naselje kada su se aktivirali kristali. Čoveče, pitam se ko je to mogao da uradi. Njihova energija predstavlja znak opasnosti za nas. Tako da vas smatram opasnim. Iako obično opasnost dolazi iz velike dubine. Dubine? Mislite da dole ima još ovih kristala? Samo bismo želeli da saznamo odakle dolaze, to je sve i možda da... Ne, to je zabranjeno mesto. U tim kristalima se nalazi nešto što ne sme da se sazna. Postoje stvari u koje čovek nikada ne sme da se meša. On je baš čudan. Ne verujem ovim tipovima. Zašto? Pa recimo zbog toga što su čudovišta. Pa da, nekim ljudima i mi izgledamo kao čudovišta. Ne mogu da verujem da je sekač genetskim promenama napravio od vas kopače samo da bi tražio ovde neke neprijatelje. Da, i uradio to bez imalo griže savesti. Prisiljeni smo protiv naše volje da ispunjavamo njegova naređenja. Otimao vas je nasumice? Odakle? Sa ulica, iz kancelarije, iz naših kuća. Sa svakog mesta gde je senka mogla sakriti ninja stopala, nismo znali zašta smo izabrani. Kako se zoveš? Ja sam Kveri, tunela Skvo 3. Ovo su Oštri kamen i Razor 1. Ne, ne ta imena. Mislim na stvarna imena. Moje pamćenje. Eksperimenti koje su radili na nama su nam izbrisali sećanje o tome ko smo u stvari. Da. Videli smo one videosnimke. Pa ne brini zbog sekača, on je naša briga. Da, napravio je grešku što se zamerio ninja kornjačama. Ova rečenica ima određenu poentu ako shvatate šta želim da kažem. O, ne. Ostali uništili su alarm u istočnom delta tunelu. Požurite. Moramo da aktiviramo energetski štit. Ne! Nemojte vi meni, nene! Mrzim, nene! Ovo nije dobro. Štit ne može da se aktivira. Nemamo snage, niti energetsko polje. I oni dolaze ovamo. Čini mi se da smo se sreli sa vašim energetskim poljem. I onda ga je Raf otprilike pokvario. A šta je to tamo? Ostali. Koji ostali? Testirani subjekti kao što smo mi. Oni beskonačno tumaraju tunelima. Zašto morate da bežite od njih? Zato što nas napadaju. Nasilni su. Nesavladivi. Njihovi umovi su pokvareni. Genetskim mutiranjem? Da. A šta je sa vama trojicom? Ludilo će se pojaviti u našoj budućnosti. Su potpuno izgoreli. Beznadežno je.
oružje vam neće pomoći. Bez energetskog polja nemamo nikakve šanse protiv njih. Napašće na svakog časa. Znaš, nekako me baš plašiš. Jesi li uvek takav negativac? To su u stvari ovi kristali, izvor energije. Da, ali to je bio naš jedini kristal. I kad smo ga pronašli u katakombama, platili smo skupo za njega. A šta misliš o jednom od naših? Isuviše su mali i neće izdržati. Treba da izdrži samo dok ne odustanu i ne odu. Hajde! Iskrice. Iz nekog razloga jednostavno nema energije. Možda su ovi dole kontakti loši. Ili si ih možda okrenuo na opačke. Nije na opačke, majki. Hajde da probamo još jedan put. Misliš da nisam video, Doni? Bilo je naopačke. Preopterećen je. Odlaze. Će ponovo da se vrate. Uvek se vrate. Onda vam je bolje da nabavite veći kristal. Nećemo preživjeti još jedno putovanje u zabranjenu zonu. Pitanje, zašto je to mesto toliko zabranjeno? Stare katakombe se protežu kilometrima. Bili smo primorani da ih istražujemo. Mnogi od nas se nikada nisu vratili. Možda su se izgubili? Odvedeni su. Od strane nekog sablasnog stvorenja. Nema znakova borbe. Jednostavno su nestali. Vidite, razumem što ne želite da idete dole, ali nemate izbora. Potreban vam je još jedan kristal i to brzo. I pošto smo mi smo oni koji su nekako spalili vaš sigurnosni sistem, ići ćemo sa vama, jer tako, momci? Apsolutno. Znate šta, u prodavnici računarskih delova prodaju se generatori koji bi stvarno mogli napuniti ovo energetsko polje. Pa ću ja samo skočiti do tamo i... U redu. Ostanimo pri zdravoj pameti. Ne brini. Majki, ti možeš koristiti moju pamet. Aha. Sad sam ja kao glup. Mora da je to zbog toga što sam jedino ja uznemiren zbog činjenice da idemo na mesto kog se čak i čudovišta plaša. Prečica. Ili kako već izmutirana mašta ovo zove. Izvinite, zaboravili smo da ne možete da se penjete u stene. Ajde da pokušamo da izbegnemo greške u buduće, u redu? Foj, smrdi na sir. Osjeća se sumpor, majki. Pa s obzirom da to konstatuje kornjača odrasla u kanalizaciji, veruj da ovo mesto zaista smrdi. Moramo da nastavimo dalje.
Ostali tumaraju tamo dole. Ovo je njihova teritorija. Naučili smo da živimo od zemlje, ili će ona da živi od nas? Bilo preblizu. Pazite gde gazite, momci. To je to. Vratiti čudovišta do provalije i nije baš najpametnija stvar koju smo radili. Ne, ali je najodvratnija. Ona stvar izgleda kao ogroman WC. Što pretpostavlja mene čini krasnom šolja kornjačom. Kam! Strujanje isto više jako. Potreban mi je ninja mač. Pusti njegovu glavu u oštri kamenu. Uradi to još jednom i pokazat ću ti pravi ukus kornjača, batice. Koliko smo udaljeni od kristala? Oni se nalaze ovde u katakombama, ali od sada moramo da budemo jako tihi. Ej, Majki, prepoznaješ li ovo rezbarenje? Izgledaju baš kao rezbarenje u našoj jazbini. Da, isti je dekorater. Dobro je, ovaj kristal će nam poslužiti. Ne moramo da idemo dublje u ovo zlokobno mesto. Momci, čudovišta! Odmah iza mene, jaaa! Brzo, nađimo zaklon! Ali taj put nas vodi kao... Nemamo izbora, idemo! Ostanite nazad! Hajde, hajde! Hajde! Nema veze! Spremite se za bitku, momci! Znate, pitam se! Doni! Nestao je! Iza par minuta i mi ćemo nestati također!